Jedan od najznačajnijih infrastrukturnih projekata koji se trenutno realizuju u Pirotu svakako je rekonstrukcija ulice 7. juli. Danas je počelo njeno asfaltiranje. Bilo je problema ovde i sa saobraćajem, sa parkiranjem. Kad smo počeli da uređujemo ulicu, bilo je problema i sa instalacijama, pa čak i sa nosivošću tla. Tako da su se radovi malo odužili više nego što smo mi nameravali. Menjali smo tlo, stabilizovali podlogu, ali mislim da na kraju možemo svi da budemo zadovoljni urađenim poslom. Kao što vidite, napravljeni su trotoari propisne širine, ispred zgrada je sada mnogo bolje uređen prostor, imamo i male trgove, doradit ćemo još i zelenilo, neke klupice, zasadit ćemo nove drveće, ovde je nova rasveta, a sama ulica je urađena onako kako smo i zamišljali, na vrlo dobar i kvalitetan način. Ovde će biti jednostrano parkiranje i dalje će ulica biti jednosmerna. Ima čak više parking mesta nego što je bilo, ali sigurno nedovoljno za ovakav broj zgrada. Tako da radimo projekat uređenja dvorišta ovih zgrada. Dvorišta su iza zgrada u odnosu na ulicu 7. juli. To ćemo sigurno raditi sledeće godine. Želimo da to veliko dvorište uradimo propisno, da ima parkirališta za gotovo sve stanove u svim ovim zgradama. Da podsjetim da smo radili ideju ulice Takovske, da smo naišli na, da kažem, dobar odziv ljudi koji ovde žive, da je ovo dobro urađeno i ja zaista mogu da čestitam i projektantima i izvođačima. Ovde je uloženo negde oko 20 miliona dinara. Reč je o izuzetno zahtevnom projektu. Sama činjenica da se uređuje preko 4000 kvadrata govori o ovoj značaju i kompleksnosti ove investicije. Negde oko 1500 kvadrata će biti pod asfaltom, dakle ulica je negde oko 250 metara dužine, oko 6 metara je širina. Negde preko 2000 kvadrata će biti pod behetorom i oko 650 kvadratnih metara će biti buduće zelene površine. Zaista jedna kompleksna zahtevna investicija, probleme koje smo imali, naravno, rešavali smo u hodu zajedno sa investitorom i izvođačem i, kažem, evo, polako privodimo kraju ove radove. Danas bi trebalo da asfaltiranje bude gotovo, još nekih 7 do 10 dana će biti potrebno da se završi uređenje ovih površina i mislim da će, dakle, za tih 10 dana investicije biti u potpunosti završene, da će saobraćajnica biti puštena zvanično u punom profilu. Javna rasveta je postavljena, očekuje se priključenje da počne da funkcioniše za nekoliko dana. Projektom rekonstrukcije ove ulice predviđena su 43 parking mesta. Kada se ulica pusti u saobraćaj, parkiranje na trotoaru neće biti dozvoljeno. Kako je danas naglasio gradonačelnik Vasić, jasno je da će problem sa parkiranjem u tom delu grada konačno biti rešen tek kada se uredi dvorište iza zgrada. Ta investicija najverovatnije će biti realizovana tokom naredne godine.